Spalili nas. Šta je bilo? Spalili nas. Mogu ja vam? Čekaj, sad ću da vidjeti tata oču kako što je igra. To trebamo mami sad pokazati igra. Ljudi moji, da, igramo simulator žoha. U ovoj igrici smo mi žohar koji bježi od osobe koja nas pokušava ubiti iz svog stana. Fantastično. Nažalost, ne znam zašto se ne možemo ispadnuti. Ja ne moramo čekati da svi poginu. Šta sad učiš? Ede Ivan, ne možeš igrati ako hoćeš malo. Ja moraš čekati da svi izginu. Ili čekaj naći ti neku drugu sobu. Ajmo naći neku drugu onda sobu. Evo ga. I sad moramo čekat još igrača. Bježi! Moraš ti izgledati shift i onda si brži. Bježi od ženske. Bježi od ženske, nemoj ići blizu ženske. Bježi od nje, moraš bježati od nje da te ne ulovi. Možeš hodati po zidovima, Ivane. Možeš hodati po zidovima, čuješ? Hajde, stisni naprijed. Gle, ulovit će te ako staneš tako. Čekaj, stani. Stani.
stani skoro. A zašto ja nisam dečka? A dečka jesi ti dečka. Vidiš, sad možeš ovak pičet, po zidu gore. Ja vidim. Vidiš, sad si na zidu. Vidiš, moraš držati shift i onda brzo trčiš. Ja vidiš. Vidiš, moraš bježati od ove ženice. Ajde.
sam dva spostala.